Ideja Demokratske stranke da Kruševac napravi kupalište na Rasini sa svim pratećim sportskim objektima pre 10 godina nije naišla na razumevanje tadašnjih koalicijonih partnera. 2008. godine Demokratska stranka obećala je građanima da će projekat biti nastavljen, što je učinjeno. Završena je prva faza ovog projekta, to jest izgrađen je kej na Rasini. 2008. godine smo obećali, evo sada smo 4 godine kasnije, ponovo razgovaramo i sada imamo šta da pokažemo. Dakle, prva faza kej je izgrađen, tako da građani mogu da koriste ovu prelepu reku, da izvedu decu, da prošetaju, ali ono što je važno, mi sa ovim projektom nastavljamo. Dakle, ukoliko nam građani ukažu poverenje, ne sumnjamo da će tako biti, u naredne 4 godine će biti kompletan objekat završen, dakle, sa kupalištem, sa pratećim sportskim objektima, apsolutno sve. Nismo imali 4 godine, kao što znate, da završimo ovo, imali smo manje od 3 godine, ali smo krenuli. Ovo je kapitalan projekat, jer ako mogu neki gradovi poput Jagodine da se diče bazenom i da od njega prave čudo i da prave neviđenu kampanju kako je to super, zaista je neverovatno da Kruševac ne iskoristi prirodni potencijal koji ima, to su Rasina i Morava. U naredne 2 ili 3 godine očekuje se i kompletno uređenje kupališta. Naravno, ovo je samo prvi korak, parterno uređenje levog dela obale Rasine. Za kompletno sređenje treba dosta novca, ali i dobijanje statusa kandidata nam daje nadu. Razgovarali smo i sa Dežerom, znači dobit ćemo neki novac iz evropskih fondova, tako da ono što smo obećali u naredne 2 ili 3 godine sredimo kompletno. Naravno, zato nam treba podrška na ovim izborima, ali u svakom slučaju ja sam veoma zadovoljan i srećan. Evo, nekoliko puta sam ovde i naročito kada je vikend, subotom i nedeljom, ovaj parking je prepun, nema gde da se parkira, a ovde ide reka zadovoljnih Kruševljana. Do sada je u kupalište na Rasini uloženo 32 miliona dinara. Pre par dana otvorene su i ponude, uskoro se očekuje potpisivanje ugovora vrednosti 11 miliona za nastavak saobraćajnice do buduće mikroakumulacije, za čiju se izgradnju intenzivno radi na prikupljanju sredstava. Vrednost tih radova iznosi 140 miliona. Sa završetkom staze počinje mikroakumulacija, predviđena je mikroakumulacija. Vrednost tih radova treba da iznosi 140 miliona dinara. Sami znate da je projekat jako veliki, da prelazi sa suprotne strane. Zadnja faza je izgradnja mosta i saobraćajnice u produžetku ulice Kneza Miloša, završetak ovog dela istočne zaobilaznice, da zaokružimo jednu, tako reći, celinu i da prepustimo građanima Kruševca na uživanje. Već sad vidimo da su građani izašli na reku i ovo samo treba da nam bude podsticaj da u buduće intenziviramo radove na ovoj lokaciji. Radovi se nastavljaju i u drugim delovima grada. Jedan od njih je i Pejton. A nastavljamo radove u samom naselju. Imamo nekoliko ulica koje planiramo u ovoj godini da asfaltiramo, kao što je ulica Rade Gavrilovića, i upravo se u narednih 15 dana priprema detaljno ozelenjavanje trgova koji čine kompleks određenog dela naselja, kao što je Trogirski trg i kao što je trg Pistoje. Tu dolazi kompletno ozelenjavanje i prateći sadržaj klupice i dečiji mobilijar. Planiramo i pošljunčavanje nekoliko manjih staza kako bi sugrađani u Pejtonu nastavili da žive lepo kao što su do sada živeli u našem naselju. U dane vikenda lepo vreme izmami veliki broj Kruševljana na novo izgrađeni kej, što govori u prilog činjenica da je ovaj projekat od značajnog interesa za sve građane. Kažete mi, vi ovde živite u blizini? Da, u blizini Trogirski trg. Inače, znači, svako slobodno vreme provodim ovde sa decom, sad su u školi, 4. razred, znači ovo je jedna divna stvarno investicija. S obzirom da sam došla u vaš grad pre 15 godina, mogu da kažem za sve Kruševljane da je najčistiji grad gde sam bila, suprug inače vojno lice, i mislim da svi ljudi trebaju da imaju ovako nešto, da budu zadovoljni i svojim gradom i svojim ljudima koji nešto rade, znači za svoje sugrađane, naročito za malu decu i za starije. I mislim da je to stvarno fenomenalan potez. Kako vam se čini ovo šetalište? Pa evo, danas sam zaista presrećan što se nalazim na ovom mestu i što reka i njena okolina menjaju izgled. Pošto sam ja u blizini, živim u Mudrakovcu, ja se nadam da se dosanja san kada će da se spoji ovim kejom Paronovac i Mudrakovac. Mislim da svi Kruševljani treba da budu ponosni na ovo što je danas ovde izgrađeno i zaista se ovde na delu vidi da se predizborna obećanja ostvaruju.
U planu je da se i u Jasici na Moravi napravi sličan kej i u tom smislu Demokratska stranka je spremna da uloži maksimalan napor kako bi grad Kruševac izašao na svoje dve reke, Rasinu i Moravu.